Na silu družiš sa Majom kako bi pokazala da više nemaš emocije prema Zvezdanu i da ti njegove bivše ne smetaju, pošto si naduvala Zoricu jer te je pitala za žetone pred Majom. A joj, šta je izvučeno od sinoća. Ne, druž, prvo ja i Maja se ne družimo. Prvo da pojasnimo. Mi se nekako uvek ograđujete od tog odnosa. Pa Maja se ti i ja družimo, evo. Priča. Posle ću ja. Znači, to nije druženje, to je za drugarski odnos kakav je bio kad, pre nego što sam ušla. Sad je isti, ja devojku vidim 5 minuta dnevno u prolazu, desi Maki šta ima i eto, parnem, ne znam, eto. Ako gledaoci to vide kao druženje, okej. Okay. Ja se ne ograđujem ni od toga. A ovaj, ne, pa to je između ostalog bilo i to. Nisam htela niko da čuje prosto šta ja i ona pričamo. Da li Maja, da li bilo ko ovde u kući. Nema to veze, zato što je striktno Maja. Da, nekako se činilo da je baš problem Maja, zato što će Maja čuti neke tvoje probleme ili šta već. Maja nije neko ko će po meni da ide i da tračali i da priča je Zorica i Jana se posvađala. Ne, to ne mislim, nisam uopšte rekla u tom kontekstu. Znači, čekaj samo malo da te vratim na sinoć. Zorica je tebe pitala za žetone i Zorica kaže da je inicijalna njena namera kada te pitala šta bi ili kako već, da s tobom priča o žetonima. Ti si s druge strane rekla da si mislila da ona želi da priča o tvom razgovoru sa Zvezdanom. Zato što si rekla, pa sigurno neću da pričam o žetonima, nego verovatno si me zvala da bih ti ja prepričala šta je bilo sa Zvezdanom i tako dalje. S tim u vezi, ako si ti mislila da te ona pita za Zvezdana, a Maja je tu, ti nisi htela pred Majom da se čuje da ti imaš neki problem ili razgovor sa Zvezdanom. Ne. Meni je sinoć bila poenta što ona meni rekla što? Meni je to delovalo kao da sam ja, na mene je to delovalo da je ona bila poluljuta. Da li me sad razumeš? Dobro. Kaže, kako da vam objasnim sebe, to je problem. A Maja je... Često bude problem. Često, pa zato što ja ne mogu to da objasnim. Ja jesam ko dete tu bila, ja to priznajem. A Maja je bila u tom momentu tu, jer Zorica je rekla to što, a ja sam htela da se sklonim, da joj to ispričam šta je bilo istina. Nema veze direktno sa Majom. Posle, kada smo nazve ušle i dublje u to, bio je Janjuš i car, pa sam rekla, nemoj sada pričati ni... Znači, Maja nema veze, što je baš to Maja rekla, sam joj... Htela sam da se sklonim, da ne pričam pred Majom. Da je bio tu, da je bila Milica, ja bih rekla, htela bih da se sklonim, da ne pričam, jer je tu Milica. E to, da znači, ukapiramo Maja, da li je to posebno jedina... Maja problem ili kogo da se našao tu. Ne, Maja je jedina koja je tog momenta bila tu sama. Da. I nazvala sam je imenom, da. Nema hvala ništa ti. Veze sa Majom. Hvala ti, Ana, da čujem i Maju, dobroveče. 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 Bože, Majo, kako ti to stoji? O, hvala. Svaka hvala puno. Pa, znaš kako, Ana i ja stvarno imamo lep za drugarski, korektan odnos. Vidi, mogu potpuno da razumem, nadovezat ću se i na prvo pitanje. Ja ne mislim da ako dvoje ljudi u prijateljstvu imaju neku raspravu, nesuglasice i ostale stvari, da je to kraj prijateljstva ili odnos u tu ratne sekire i te neke stvari. To mi gubi smisao svega i mislim da su budalaštine to što ljudi pričaju. Naprimer, ja. Ako smatram da nešto trebam da kažem slađi koju ovde najviše volim, ne želim da mi bude bilo koje treće lice tu. Ja bih isto da hoću nešto da je kažem što ne želim niko da čuje, reka toj trećoj osobi, izvini, aj molim te se pomeri, ili slađo dođi vamo, hoću nešto na samo da ti kažem, kao što vrlo često radim. Kao što ste pričale tamo posle one žurke kod hotela. Da, onomad, kad... naravno, naravno. Kad se prvi jedini put pobunila i digla glas protiv tebe. Vidi, ali znaš a kako, sve suprotno je... svaki problem, što u vezi, što u prijateljstvu, što u porodici, ako dođe do sukoba mišljenja, treba rešiti odmah. Evo konkretno, Maja, pitanje za tebe, da li misliš da je Ana, pošto se vi ograđujete od tog druženja, da li je ona dobra i okej sa tobom samo da bi dokazala da nema problem s tobom zato što si bila sa Zvezdanom? Ne, mislim da je... Ili da te suštinski ovako gotivi i to je to. Mislim, imamo sasvim korektan odnos. Desila se ta jedna svađa tu koja je bila, ajde da kažem, onako malo zbog i tenzije i bila smo i nervozne i svašta nešto se izdešavalo, ali posle toga ja ne osjećam ništa loše sa njim. Šta je Darko? Da pipram. E, može slavno. Mogu slavno, dobro. Ništa loše sa njene strane, niti ona sa moje. Stvarno imam uvek desi, Anči, kako si Maki i te neke stvari, što su potpuno normalne, ali ja verujem da, eto, Darko, možda... Darko, kod mene se to jako vidi, mislim da bi Maja i tekako osetila ili ja kod nje da to ima. Kod mene se sve na licu čitaju u mom ponašanju, da li ja imam to. Što se tiče... Da, okej, pitamo, da. Tako da,
Mislim da je potpuno normalno što ljudi imaju rasprave. Ovdje živimo pod istim krovom 24 časa bolje. U kući se ljudi posađaju, a ne ovdje. Bilo kim i sa mamom i tako. Hvala ti, Maju. Pitanje za Anđelu. Da li ćeš odraditi za...